Građani Barajeva susreću se sa velikim problemom od kad je u njihovo naselje premeštena fabrika za preradu otpada Unirisk. Jesenas nisu uspeli da spreče tako nešto i od tada trpe ozbiljne zagađenje, bar tako oni tvrde. Najnoviji problem dogodio se utorak, kad je sporan otpad rasut po kolovozu, a građani su, kako kažu, trpeli, odnosno osetili užasno neprijatan miris. O kakvoj se smesi radi, šta su građani Barajeva udisali i da li je zaista pomenuta fabrika odgovorna za sve ovo, to pitamo Marka Popovića iz inicijative Eko Barajevo. Dobro jutro, hvala vam što govorite za Probudi se. Šta je sporno, šta vas brine i da li sa razlogom dižete paniku oko ovoga? Pa, sporno je svašta. Utorak popodne, komšije koji žive oko Uniriska su nas obavestili da je iz kamiona koji je prevozio otpad ispala nepoznata količina par tona opasnog otpada na sam put ispred benzinske pumpe. Mi smo se, aktivisti, spontano skupili ispred i videli smo da je kamion koji je prevozio taj otpad iz fabrike ka cementari na spaljivanje, da je njemu otpala zadnja stranica kamiona, to možete vidjeti na snimku. Vidite, to je vezano trakom. Znači, bukvalno vezano je kanapom. Znači, oni su utovarili u kamion koji je apsolutno neadekvatan otpad nepoznate sadržine. Znači, taj smrad... Kako znate da je opasan? Ne znamo da li je opasan. Mi ćemo utvrditi da li je opasan. Mi smo uzeli uzorke. Pokušali smo juče da kontaktiramo jednu laboratoriju da nam uradi analizu. Pristali su da nam urade analizu. Međutim, kad su čuli da je u pitanju Unirisk, oni su od toga odustali. Zašto? Zato što oni sarađuju sa Uniriskom i prosto ne žele s njima da se zamere. Oni su, kad se prosao taj put, oni su poslali kamion iz Uniriska da pokupi sav taj otpad. Blokirali su saobraćaj. Građani su pozvali miliciju, obavestili su predsednika opštine, obavestili su nadležnu lokalnu inspekciju. Mi smo se u tom trenutku osjećali kao u Savamali. Znači, 45 minuta niko nije došao da utvrdi šta se desilo. A ko je trebalo da dođe? Trebalo da dođe policija prvo da identifikuje vozača, da konstatuje da je vozio u kamionu koji je apsolutno neadekvatan za prevoz bilo kakvog tereta, kamoli nekog otpada nepoznate sadržine. Trebalo je da utvrde šta je to, da se uzme uzorak, da se da na ispitivanje, da se vidi šta je to što su oni sklonili brže bolje lopatama, kao da je u pitanju neki građevinski materijal, a ne neka opasna, verovatno neka opasna masa. I sve policija i nadležno, odnosno lokalni inspektori su došli tek pošto su oni sve to sklonili. Znači nekih otprilike 45 minuta posle toga, iako je stanica milicije na nekih 2 km od samog mesta. Tako da mi smo u tom trenutku brzo reagovali, uzeli smo uzorak. Evo, ja sam vama sad ovde doneo, ovo nije poklon, ovo je nekih 20 grama te smese, koja, vidite kako izgleda i kako se osjeća. Znači, to je neka smola koja jako neprijatno miriše. Ovo je na put, otprilike par tona je ovog prosuto na put. Ono što su oni pokušali posle toga jeste da tu smesu speru sa puta sa šmrkom, sa vodom. Jesu uspeli, jesu očistili? Ne, mi smo bili eksplicitno protiv toga, zato što je to nešto što bi se posle spralo u dvorišta koje se nalaze oko toga ili u njive koje se nalaze odmah pored puta. Ovo se sve desilo između ostalog zbog toga... Jo, da, baš je jak miris. Da, evo, ja ću probati sklonimo, pa negde ćemo ga mi posle odneti svaku analizu. Da li će to biti u Srbiji ili negde van, to ćemo vidjeti. Ali činjenica je da su oni dobili dozvolu bez adekvatnog plana za o akcidentnim situacijama. Na to je ukazivao grad Beograd prilikom izdavanja, odnosno prilikom zahteva Uniriska za dozvolom. Tada je direktor Uniriska se direktno obratio ministarki Vujović i rekao da grad nema pravo da daje, odnosno nema pravo da sugeriše ministarstvu šta je to što oni treba da imaju ili ne treba da imaju. Znači, baš zbog takvih situacija mi smo došli u ovaj problem, a to je da se nama taj otpad ne samo prerađuje i da nas guši, nego da ga bukvalno seju gde god im padne na pamet. Mogu da zamislim šta bi se desilo da se taj kamion prosuo negde do te cementare. Kako bi ga onda sakupili i šta bi se onda desilo sa njim? Da, je li ta fabrika na adekvatnoj udaljenosti od naseljenog mesta, od stambenih jedinica, kuća?
pazite ovako, mi imamo situaciju da je rađena studija uticaja na životnu sredinu koja je trebala da prikaže kako izgleda ta mikrolokacija gde se nalazi taj pogon Juneviska. Tako je. Ispostavilo se da je studija rađena od strane Hemijskog fakulteta, odnosno Inovacijnog centra Hemijskog fakulteta, u kome su zaboravljeni, pod znacima navoda, da navedeni vitalni objekti koji se nalaze u toj okolini. Naprimjer, pomenuto je rađenje uticaj životnu sredinu na železničku stanicu koja se nalazi na 2 km od Juneviska, a zaboravili su da spomene da se oni nalaze iznad železničke stanice koja je na 300 metara od Juneviska. Oni se nalaze iznad pruge Beograd-Bar. Zaboravili su da navedu da mi uopšte imamo srednju školu. Zgrade vrtića nisu naveli koliko su daleko. Znači, studija je napravljena nakaradno. Ta studija je... A ko je odobrio tu studiju? Odlično pitanje. Studiju je opština organizovala u doba korone u junu 2020. kada je bilo zabranjeno ulaz u državne institucije, javni uvid, gde se građani Barajeva uopšte nisu znali šta se tu u stvari radi, šta se sve to gleda. Ta studija je posle prihvaćena od strane ministarstva na čijem čelu je bio ministar Trivan. I ta studija kao takva je prošla, iako je bilo kome koji ikad bio u Barajevu moglo je da utvrdi da ta studija je rađena nakaradno. I odnosno rađena je po nalogu, po poručbini Juneviska. Da, građani Rakovice su imali sličan problem kada je ova fabrika delovala i poslovala u njihovoj opštini. Vi niste uspeli da se protestima i na bilo koji način izborite da ona ne dođe u Barajevo. Kako je to pošlo za rukom građanima Rakovice, a nije građanima Barajeva? Građani Rakovice su imali sreću. Oni su otprilike pet, šest godina su sigurno imali problem sa Juneviskom vezano za taj smrad koji mi sada osjećamo. I onda se desio incident, ako se sećate... U kojim situacijama osjećate taj smrad? Evo, ja sam sad, vi ste sada izvadili tu materiju. Ja sam posle minut reagovala kada je došlo kod mene. Dakle, zaista neprijatnog mirisa. Je li to konstantan neprijatan miris. To su razni miris. U zavisnosti od toga šta obrađuju. Tako je, tako je. Znači, mi imamo mirise od ovog mirisa koji štipa za oči, ide do mirisa do recimo nekih omekšivača koje oni prerađuju, pa recimo pola Barajeva miriše na omekšivač za veš. Znači, bukvalno, sve zavisi od otpada koji u tom trenutku prerađuju. Što se tiče Rakovice, Rakovica, odnosno Beograd je imao tu, da kažem, sreću. Sećate se one velike afere sa Topšiderskom rekom koja je mirisala mesecima. Tada nas je zamenik gradonačelnika, sada već bivši Goran Vesić, obavestio da je on lično zatvorio dva zagađivača koja su zagađivala Topšidersku reku koja se posle ulivala u Adu. Nije istina, nije zatvoreno. Oni su preselili u Barajevo i dali su im 7 puta veću dozvolu za rad. Znači, mi imamo situaciju da su oni u februaru naprasno zatvorili pogon prošle godine, a da su u julu brže bolje počeli da rade kod nas u Barajevu i mi se od marta prošle godine, kada smo čuli da će oni da dođu, intenzivno borimo i obaveštavamo ljude da znaju šta je to što se nalazi u njihovom komšiluku. Jer oni su generalno došli pod velom tajne i ljudi prosto nisu znali šta se temo iza tih... pogona dešava. Da, ja moram da kažem da smo mi naravno kontaktirali i fabriku Junirisk upravo po pitanju ovog slučaja od utorka i evo zvaničnog objašnjenja i njihovog odgovora na naš upit, a potom ćemo nastaviti razgovor. Poštovani građani, obraćam vam se sa željom da razumete da nema mesta panici i strahu, kao i da nije došlo do ugrožavanja životne sredine. Iz kamiona koji nije u vlasništvu naše firme, eksterni je prevoznik, koji je prevozio neopasan otpad, došlo je do ispadanja manje količine. Čim nas je vozač obavestio da ima problem, naši zaposleni su reagovali jako brzo i u potpunosti uklonili sadržaj sa puta, a sve pod nadzorom stručnih lica. Suvim čišćenjem je završena intervencija. Kamion se kretao ka cementari kako bi izvršio predaju neopasnog otpada za njihove potrebe. Prevoznik je obavešten i upozoren da se ovakvi propusti neće više tolerisati. Na lice mesta brzo su izašle lokalne ekipe policije i komunalne inspekcije i u potpunosti smo ih informisali o događaju, a oni su imali priliku da se uvere u naše tvrdnje, kao i to da je stanje na lokaciji nepromenjeno, o čemu su i načinjeni zapisnici.
Da, evo, to je bilo objašnjenje kompanije Unirisk na naš upit da nam objasne šta se desilo u utorak. I evo, dakle, njihovo objašnjenje. Odlično. Meni je objašnjenje odlično. Iz kog razloga? Ono što su oni izbrili da kažu jeste šta je ovo. Znači, šta je to što je palo? Rekli su da nije opasan. Nije opasan, ali mogli su da kažu odakle je došlo i kakav je sadržina toga. Ali to je njihova odgovornost ukoliko oni kažu. Dakle, reč je o eksternom kamionu. Dakle, reč je o nekom prevozniku koji je dovozio otpade. Su oni odgovorni za to ili treba teretiti tu osobu koja je dovozila i koja je neadekvatno obezbedila ovaj otpad? Hoću da vas pitam, je li na pogrešnu adresu ulažete žalbu? Ne. Iz kog razloga, vidite ovaj žuti kamion, pozadi na tom žutom kamionu vidi se da je stranica tog žutog kamiona vezana sa kanapom. Znači, oni su u kamion koji je vezan kanapom utovarili preko 20 tona, možda i više, otpada nepoznate sadržine, čija se stranica otvorila i prosula na put nekih 50 metara od same fabrike. Znači, kako su mogli uopšte da dođu na ideju da u tako jedno vozilo natovare za sada nepoznate sadržine? Mi ćemo u nekom trenutku dobiti analizu i obavestiti javnost šta je to što je ispalo iz kamiona i šta je to što su oni tako užurbano sklanjali i da li je samo, tako kako oni kažu, suvo čišćenje bilo dovoljno da se uklone sve opasne materije iz ovog otpada. Ima li još ostataka na putu tog otpada? Ima. Oni su to očistili kao građevinski materijal. Bukvalno lopatama su došli, kamionom sa rukom su sklonili, posuli su posle toga pesak i pokušali su vodom da speru šmrk. Toga ima, taj mrac i dalje osjeća, jer to je ostalo na samom asfaltu. Ima ga naravno mnogo manje količine nego što je bilo. A koliko je to opasno, mi ćemo utvrditi kad uradimo analizu. Da. I koji su vaši sledeći koraci? Dakle, šta je to što Eko Barajevo može da preduzme? Mi smo videli kako, hajde da kažem, velelepno izgleda ovo postrojenje. Dakle, uložen je sigurno ogroman novac za to postrojenje. Dakle, koje su vaše mogućnosti? Sledeći korak... Iluzorno je očekivati izmeštanje, to hoću da vas... Pazite, ono što mi treba da insistiramo jeste da država Srbija prizna da mi radimo preradu opasnog industrijskog otpada tehnologijom kojom se ne radi nigde u svetu. Znači, tehnologija koju radi Unirisk se na zapadu prerađuje otpadna voda. Znači, mi ovde prerađujemo sa tom tehnologijom, prerađujemo po znacima navoda, 306 vrsti opasnog otpada. Kako je moguće da tom tehnologijom koja nam zapadu prerađuje samo vodu, mi u Srbiji prerađujemo 306 vrste opasnog otpada na 15 km od Ada Ciganlije? Kako je moguće da mi kao država Srbija možemo da kažemo da mi nešto prerađujemo nečim što na zapadu rade samo vodu? Kako je moguće da mi... Kako bi trebalo ova vrsta otpada da se tretira? Znači, mi na zapadu... Kako bi trebalo da se prerađuje? Na zapadu postoje moderne spalionice koje su prilagođene otpadu koji se u njih ubacuje. Mi ovde proglašavamo neki otpad neopasnim i onda se to vozi u cementaru u Beočin u kome se ona spaljuje kao neopasna. Znači, da li je ona zaista opasna ili neopasna, mi ćemo to utvrditi. Ono što je isto jako sporno jeste što se prilikom prerade sa živim krečom koji se ovo meša, izbacuju ogromne količine vodene pare u atmosferu gde mi nemamo monitoring ničega sličnog u državi Srbiji i mi smo bukvalno prepušteni na milost i nemilost Uniriska da li će on da... šta će prvo da prerađuju, u kojoj količini i da li će uopšte da koristi neke filtre koje postoje. Pratit ćemo svakako dalje tok čitave ove priče. Hvala vam što ste bili gost Probudi se. Marko Popović iz inicijative Eko Barajevo govorio je za Probudi se.